dobro veče. Dobro veče. Iako je ovako toplo vreme, jel te svi svuda kasnimo, moramo vas pohvaliti, vi ste jedina osoba koja dođe i pre zakazanog vremena, svaka čast. Pa dobro, iskustvo od 50 godina na estradi, pa onda naučite. Kad Zornica kasni, u kojim situacijama? Ne sećam se da sam nekada zakasnila. A kada Kemiš kasni, kako Zornica reaguje? Wow! Ja. Kakav je osjećaj biti najtiražnija pevačica? Niko ne može da vas skine sa scene. Ha, možda bi moglo da se dogodi i to da me neko prestigne po tiražima, ali nažalost više ne postoji beleženje regularno, nego su to sad pregledi, u što se ja ne mešam. Ovi moji su, što bi rekli, ovi moji koji prate mene, kažu pošteni, tako toliko koliko ih je, toliko ih je. Ali niko ne može da vas premaši za što tiče pobede na festivalima. Pa dobro, mislim, znate šta sam... Jer je prostiti, višestruki pobednik Šumanskog sabora i ostalo. Pa da, ja sam ona koja ima na dva festivala po tri pobede, a to mi dođe, kako ono, košarkaši imaju, to je nešto, triple double, jel da nešto, ja samo da nisam sad lupila, ali, znam pa onda kao, eto i ja imam u muzici. MVP svoje lige. Kako? MVP kod njih. Pa šta da vam kažem? E to što ste rekli. Onda, samo da vas pitam, samo da naši futboleri igraju da bi Slovenije, šta mislite, ste čutili malo da je rusko prvenstvo u kojoj dolaju ove naše futbolere? Ja imam toliko muškaraca u kući, ali mislim, koji svi sednu da gledaju utakmicu i svi zaspu. Ja mislim da će me ubiti sada ovo kad saznaju, a ja ostanem da buljim ovako i da gledam i onda ja njima prepričavam. I onda kao, ma nemoj, rekao, be. I skidali su me ovi sa Belgijom što su igrali. Ja o jesu, ali ne su. I tako. Šta mislite, koji će rezultat biti sutra sa našim? Ha, Srbija, znate šta, ja u tim ovakvim situacijama sam neobjektivna. I čim ste neobjektivni, jer to je ipak reprezentacija. Normalno da uvek prevagne ona želja da oni pobede, pa onda si nerealan, pa... A ja sam ne bih da budem nerealan jer sam pogodila rezultat sa Engleskom i mislim da je to skoro nisam čula da su svi hvalili reprezentaciju, a da smo mi izgubili. Znate, zato što je igra bila božanstvena i zato što je to, kažu Engleska, da slovi za favorita i da se toliko mučila sa nama, toliko i da bude ovaj, jel 1-0 beša rezultat, je tako? Znači da, dobro sam rekla i dobro sam zapamtila. Što kažu da sa Slovencima nemamo sreće. Šta god to značilo, ja sad ne znam da li sutra zavisi da se vraćamo kući ako ne pobedimo ili još igramo. Ja mislim da još jedno igramo. Još jedno igramo. I tako, ja bih volela da naši prođu. Ali, mislim, ono, znate, ako već ne možemo da pobedimo, možemo da se pre vratimo kući nego da... A ukoliko naša reprezentacija pobedi, koju dobro pesmu bi se im otpevali i ukoliko izgubili? Pa ne bih se ja više bavila futbolom. Šta li pitate muškarce kad ste našli mene da pitate? Ne, samo da vam kažem nešto. Najbolje će oni proći ako ove naše crce odavde da ih odre. Koje cice? Ove cice starletice što love te futbalerčiće i to što pokušavaju da ih zavedu. Ima ih. Ne bih ja ulazila u te priče. Ne. Samo znam onako logično da zaključim da ako bi cice otišla, ovi bi naši izgubili i pre nego što bi izašli na teren. Na tome, neka svako sedi kući i neka vodi računa i svako nek se svojim poslom bavi. A evo, Miroljub je... Joj, ja vas nisam, što ste slatki, odavno vas nisam videla, da, da. I se ono smanjila sam ja porasla, nešto se dogodilo. Evo, Miroljub vas godinama prati na nauku, na dalemu što desilo nekada je zlako, ne govore zlako, da. Jao, brate, sad, da li ste svesni koliko vam je bilo glupo? Bolje ste čutali da... A treba mi odgovor. Ne bih uopšte, ovo je najgluplje pitanje koje sam čula u poslednjih 50 godina. A da li vam se nekada desilo da ste zaboravili tekst? Tekst mu bi 1000 puta. Nešto mi skrene pažnju i ja se tu zablentam i onda kao, šta biše, gde se nalazimo? I onda normalno izvučem se tako što kažem, samo da proverim, znate. I uvek mi poverim. Teško je, mislim, sve to isprtiti. Pa dobro, eto, vi ste sad hteli da se izvadite za ono malo pre, pa kao mnogo ima pesama.
koliko god da ih imam, desi vam se da zaboravite i... Ali kad smo kod nastupa, evo, retko vas viđamo da nastupate u Prestonici, osim ako nisu neki koncerti ili događaj. Da. Šta se to... Ovo je moj prvi nastup. Ovo je moj prvi nastup u Beogradu. Posle koncerta, da. I zašto je Miroljub presekao pa smo pristali? Imaju dva razloga. Jedan razlog je što su takođe velike zvezde već imale nastup, recimo, Željko je imao u Topčidercu. Što, za mene, mislim da je on prerastao taj prostor, ali postojao je razlog, verovatno, zašto je držao. E sad, kad sam ja počela da razmišljam zašto je Miroljub pristao, razlog je i što mnogi ljudi nisu mogli da dođu na moj koncert, pa onda postoje i ljudi koji ne idu na koncerte, koji su više za ovakav jedan ambijent, tako da, eto mene da probamo pa da vidim. Kažu vaše kolege da je zapravo lepše pevati u manjem prostoru jer je negde intimnija atmosfera i drugačija. Ne, meni je potpuno svejedno. Meni ispred da se nađe, i kad se nađe 15 i 20 hiljada ljudi i 500 ljudi, ja imam potpuno isti odnos prema tim ljudima koji se tu nalaze i ne prema veličini, nije to adrenalin. Adrenalin je oni koji ti vraćaju tu interakciju kad ti peviš. Ali pre par dana smo videli kako je to kada se vi nađete sa druge strane i kada vi slušate muziku, a posebno kad peva vaša koleginica Ana Bekuta, bilo je veselo. Pa ja sam sebi tako delovala kao da sam popila, ne znam, u tu dušu jesam jedno 3 litre vode popila i stopila sam se od vode. Pa ne, ja sam veliki veseljak, ja ne znam, vi me niste registrovali u tom pravcu, ali meni uopšte ne treba, mislim, ja ne pijem, to ne znači da mi je to kao sad vrlina što ne pijem. Miroljub mi je 1000 puta rekao, ajde bre ženo, popi nešto, popi, ja kažem, ne, ja sam dovoljno luda i bez toga, i meni to ne treba, ja se zaista mogu veseliti, samo kad meni to nešto hrcne, kao što mi je govorio, a mislim, stvarno, Ana je imala dekolte, e ovako, ko pri Bogu Marija sad, možda i veći. I bilo je, brate, ovako vrlo izazovan. Pa jes. I onda kad sam vidio njen dekolte, kažem, sram te bilo u tim godinama, šta ću? Ajde da to istapaciram s parama, da to malo da ga istapaciram tako da malo to pokrijemo. A onda ona, pošto se nije bunila, Miroljub je krenuo, onda se još nije bunila, sam rekla, dublje gurni. I to je tako bilo. I onda smo se ludo proveli, izveselili i bilo je fantastično. Da, nije ponovo, nego prvi put. Mi smo se samo venčali, jer ja sam, kad smo se mi venčali, ja sam posle 4 sata otišla na porođaj. Toliko smo zakasnili bili, tako da mi sledeće godine, Bože zdravlja, na moj rođendan, ćemo proslaviti 40 godina braka i 70 godina mog života. I, pošto nisam bila mlada, želim da budem. Ne, venčanje neće biti. I sad imate obnovu zaveta koja je legalna. Znači, matičar dođe, samo ne izgovarate da jer ste to već rekli, ali oni prisustvuju i dobijete taj neki dokumenat da ste obnovili ljubav na sledećih 40 godina. A vrlo gala slavlje. Kako? Gala slavlje. Pa ne znam šta je za vas gala, ali bit će. Pa ja bih rekla to trandival. Ne bi ja to rekla gala slavlje, znači, ja bih to rekla trandival. Ko vama prije najviše od vaših kolega? Koga bi sad volili da vam zapeva neku vašu omiljenu pesmu od vaših kolega? Ne, pa ne razmišljam sad o tome. Ja imam repertoar pesama i ako neko dobro peva, uopšte ne mora da bude određeno ime i prezime. Tako da, vidjet ćemo o tom potom. Biće tu licitacija. I vas, i kolega, tako da... Doko, a to ovde ide bakšiš večeras? Pjenišu ili... Koji bakšiš? Ako bude bakšiša. A nije valjda da se ovde daje bakšiš? Oj... Pa vidim, nisam razmišljala na tu temu. Odavno nisam ja dobijala, odavno samo sam davala. Gde god odem ja dajem. Kad imam ja dajem. Baš na tu pesmu. Pa da, ne znam zašto mnogo mi se to sviđa. Jer sam, kad kažem da sam sve stekla sama, to ne mislim da nisam. Ne mislim na onaj moment da sam ja stekla, a da je neko drugi pored mene bio. Ne, ja sam i Kemiša stekla sama. Niko mi ga nije dao. Tačno. Oportunitetni trošak. Tako je. Šta nam je sa žetom? A,
Pa Zet je zvezda, on dolazi na kraju. A on po... Aaaa, sa zlatom ne postavlja. Normalno. I on ima pek da ne može zlato da se spremi pola sada. Jo, bajko moja, isti tata. Isti tata, isti tata. Tako da, ja sam, mi smo rekli samo, izvolite ključ, zaključajte. Mi odo smo, doviđenja. Ja vam kažem, i dalje nosite titulu Bavarita? Jel da? Da. Pa da vam kažem, evo ga, Milenče, dođi vamo. Daj mi to vamo. Uđi u kadar. Uđi da te vide, brate. Uđi da te vide. Milanče je zadužen za svaku moju dlaku. Milanče. On mi je samo u glavi. I sad, kaže Milanče, Nataš Majdenu je hteo, pošto je popio jedno 3-4, mislim, kad sam ih zašla na binu, i on je došao kod Miriljima i rekao, sa fenom i sa četkom, izvinite, gde da se ja uključim? Gde da se ja uključim da izađem da je... Da je isfeniram šiške. Kaže, Mirojim, dobro da izađeš ti normala, bre, kaže, na binu. Piši, dakle, jer ja uradim to, tako stavim peškirče, pa zavrtim i on kaže, ode moj rad, ode moj rad. Uzme peškir, pa prelepi preko šiške, pa onda od ispoda ništa, naravno, ne uradi, ali dobro, ispravili smo to. Večeras isto nemoj da mi izlaziš slučajno. Ne, to vam pozdrav. Zoko je bližim za letnje sezone, imam tematsko pitanje. Kažu vaše kolege, naravno, da tada zarade mnogo više nego tokom čitave godine. A što vas zainteresuje, moja zarada ili... Ne, pa imaju, kaže, 50 vezanih nastupa. Pa kad sam bila mlada, sam imala najdužu turneju, izvinite što sam vam sprekinula da niste završili pitanje, imala sam 90 koncerata za redom. Bila sam mlada i bila sam popularna, sad sam samo popularna i nisam mlada i mislim, svako treba u svoje vreme da radi onoliko koliko može i koliko ga traži. E, sad završite pitanje. Kako je to uopšte moguće izneti fizički, psihički, na svakom nivou toliko se... čitavu sezonu koja krene od juna i traje do septembra, zaista, i putovanje. Ne znam, ja pravo da vam kažem, možda kad bi mene pitali tako vezano, možda bi ja izdržala, možda bi se odala nekim porocima, ono, nekim stimulacim, ali ne znam, šalim. Sve u svoje vreme, mi smo sada došli u situaciju i da izaberemo i proberemo gde ćemo i da kažemo stop, ništa nije vredno. Ja sledeće godine punim 70 i ja bih voljela da ova moja starost bude ono, da mi kažu i dalje da sam baba riba, a ne da idem i da dođem ovako i da sad ne mogu gledati. Da, da. A malo pre ste rekli da licitirate i za to slavlje ko će biti. Kad ste naučili u kom trenutku svoje karijere? U, ali me se povredilo to? Ne, što mene licitira? Ne. Nas će ti licitirati, to je sigurno. Ali me zanima u kom trenutku svoje karijere i života ste rekli sebi, Dorice, sad je dosta i sad si zaista u situaciji da možeš da biraš i sa kim ćeš da radiš i sa kim ćeš da se družiš i koga ćeš da slušaš. I da vi negde na svoj način vodite svoju karijeru i svoj život onako kako ste zamislili. Pa kako godina? Što je godina? Trebalo da se desi? 25. E vidi, ja sam 50. Ja sam mislila kad sam se pojavila, ušla na u taj svet koji je poznat, kad sam skročila na tu scenu poznatih i normalno da je za mnom bila velika jagma i da su me zvali, da su me... Ja sad kao pametna žena, kažem ja, sad ću ja to sve da odbijem. Ne, ja to moram da rasporedim, neću, jer oni sad mene pa me izgustiraju, pa posle me više niko ne zove. I onda shvatim da sam par puta pogrešila, jer vi ste kao pijavice. Vi dođete u jednom trenutku i dok ne popijete krv, ona, mislim, metaforično, vi ga ne ispuštate, a onda idete dalje. Recimo, najgora stvar koja može pevaču da se desi je sad, evo ja sam došla, vi ste se svi ovde okupili, gledate u mene i sad najde neko poznati od mene. I vi me ostavite i odete tamo za njim i to je to. Vi radite ono šta hoćete, šta je vama interesantno, šta može da bude tiražno, odnosno da vas gledaju. A ja mislim da mogu da vodim karijeru. Ne mogu, ni ja, niko ne može. Može, ako ima PR-a kao što ja imam Gorana Jovanovića, molit ću lepo. Pa onda kaže, Gorane su morali da dođu. On kaže, ne, ja sam ih zadužio. Tako da, sad su neka druga vremena, ali na mom početku to nije bilo vreme. Bilo je vreme,
ja kao nešto, ne, neću, vi ćete, on se više ne javlja. Njega više ništa ne interesuje. Znači, da on neke situacije koje se njima... E, danas je došlo vreme, u stvari, da je sve interesantnije osim pevanja. I sve interesantnije osim pesama. Naslovne strane. Jel' ima nada? Ja sam prošla ovako. Znači da ipak se peva ne dovodi. Pitanje, ipak je pevanje. Ne, ja sam o vama pričala, o medijima. Mi smo izme vas... generalno. Pa ne znam, znate šta? Ja sam mogla da kažem, Bože, hvala ti, 50 godina biti na sceni i biti non-stop udata, i biti non-stop trudna, i biti non-stop sa porodicom, i izazivati ovakvu pažnju. Ja samo sebi kažem, Zorka, svaka ti čast. Zorko, stigu pa čanje. O, Zete, zvezdo, jel ti se žena spremila? Tako da, žalim te, Zete. Dobroveče. Dobroveče, lepi ljudi, fini ljudi. Čuli smo da ti nije lako. Nije što? Da, čekaš. Dok se Zlata spremila, a to da, to ista da. Priča. To je jedino gde mi nije lako. Da, i Mirljiv isto. Ja. Da. A dobro, držimo nekako pod klimom i će preteknemo. Izvolite da čuješ tako se Zete da pita. Jesi mora neku majicu za rezervu, to je kao što treća suskati, pa imamo svašta nešto, znači imam i košulju i majicu, pa ću vidjeti ono šta mi je onako opuštenije. Ja mislim da je košulja ovaj opuštenija. Jel ti to žvačeš žvaku, Zete? Da. Vrati se kadar. Izvinjam se, ovo je bilo jako nekulturno s moje strane. Ja. Zete, izlečio si nervozu, u redu je. Da. Jeste vi spremni večeras? Znači, evo, da se dobro provedemo, pre svega. Da, za vas znam da ste se veselili, i to mi, izvinjam se za prst, ali i ovaj pleonazam, to me nervira, izletelo mi, ali retko vi hoćete da stavite do znanja da vam se neko dopada. Da. Zdravoj. Kako je promocija pesme, promovišiš je i dalje, ako što se dešava sa 20 zvona? Ma idemo dalje, sad idemo dalje i sad smo onako u punoj energiji, tako da nećemo da stajemo na tome. To je bilo onako da se negde comebackujemo ono, i to je onako, živi sam, postojimo, ne, čao. Ti si nekako povukao nogu, što te kaže, pod jedan nakon tvoje promocije milion i jedan album. Milion i jedan... Da, definitivno. Svi živi tu izdari. Jesi predušao kako ti čini, recimo? Pa jesam. Pa ja mogu da izdvojim Pejovića. Nekako njegove pesme su mi ono bile... Stvarno, dosta pesama... Soba 501. Soba 501, da. Da, to mi se baš dopada. Da, ima baš dosta dobri pesama, sviđaju se. Ja sam nedavno bila gost njemu u Nišu. I jer mi se ono zadužujemo i razdužujemo, on meni, ja njemu, i tako, sad mislim da sam ga zadužila ovaj put. Bilo je fantastično i bilo je lepo, i baš sam čula kako su mu nove pesme prihvaćene tako brzo, verovatno su društvene mreže. Ali da vam kažem, i ja spremam album, ali mi se ne da. Zašto? Srećna sam zbog razloga što je to malo usporeno, zbog toga što su nam u velike analizacije. Su tantrkali, trndali s onim, kako su ono zove, bageri, pa, kad ona i kaže, ej, polako, ja kažem, taman sad da ga usnimiš u studiju, da bude. Tako da, danas su završili našu jednu ulicu, a onu glavnu, da, i otišli su, i mi sad razmišljamo, prvo nam treba rehabilitacija da se odmorimo do kraja meseca i onda ćemo da krenemo u realizaciju, jer... Rade jedno 7 godina, sigurno. Ma dobro, ne rade 7 godina, ali baš su sad nisu radili ništa 7 godina i onda su sad 2 meseca. Pa ne, ma oni opušteni su. Da. Tako da... Završit će se. A mnogo se iznenade, zato što ja izađem i pitam ih, hoćete kafu? A oni kao... rekao, može, hoćete? Hoćemo, i onda ja... A bi mogla jedna rakija pre. Ne, ja sam zadužena za kafu, i onda ja nosim kafu, oni piju i kažu, nas ovde niko nije za sve ove godine pitao, hoćemo nešto. Ja razumem, majstore, ja se isto kuvam tako negde u nekom ambijentu, tako i nije ono lako, onaj asfalt, u peklo,
gore 40, dole 80, a oni između, joj. Zoko, prvo to gledajte kako, pa onda tražite da im otemate nešto, onda... Ne, ma joj, pevanje bre nikog ne interesuje. Ja mislim da je odmah krenu da zabušavaju. Mislim, bez toga krenu da piju kafu, krenu. Znači, odmah zabušavaju.